Pozdrav, moje ime je Čutolog. Danas imam namjeru da govorim o ceni slave, odnosno koliko je ko spreman da uradi da bi bio slavan. Pročitao sam u Blicu neki članak nekog lika koji se ubio, odnosno koga je devojka ubila zato što je htjela da bude slavan. Treba je da napravi neki video za YouTube koji će da, ne znam, ga grunu visine po pregledima i šta znam, i onda je uzeo neku debelu knjigu i onda je bila ideja da ona puca u njega, odnosno da puca u tu knjigu o kojoj on drži. I ja ne znam šta je taj čovjek mislio, ona se nešto uplašila i na kraju ga pucala i ubila ga zato što je metak prošao kroz knjigu. Mislim, to je mogo, bar da je uzeo pancir pa nešto, nemam pojma, pa kao ajde možda i preživi. Ali ne, on je uzeo knjigu koju je probiti ništa lakše, posebno s neke blizine, tako da to tek. Ali hoću da kažem, znači, šta je sad on hteo, da bude slavan, da bude popularan, i ne znam, i da je to dobio, i da je ostao živ, šta bi onda bilo? Mislim, hoću da kažem, šta je neko spreman da uradi, da rizikuje toliko, znači da rizikuje da umre, i da umre na kraju da bi bio slavan i popularan. I evo, uspeo je, znači dospeo je u svetske medije, ne znam, čim su iz Blica preneli, prepisali od nekih na svetskom nivou i šta ja znam. Ali glavna stvar nije u tome, nego šta se krije iza toga, zašto ti toliko želiš da budeš slavan i popularan, da te obožavaju neke mase, koje su realno bezlične, nemaju oni ni lica, ni obliča, ništa, to su neki lajkovi, klikovi, ne znam, pregledi i nešto, što je samo brojka, ne vidiš ti za osobe te. A zašto ti je bitno toliko da te oni obožavaju? Ali ja mislim da se iza toga krije ono mnogo dublje, a to je kad hoćeš da budeš popularan i slavan, da te mase obožavaju, da ne znam, na svaki tvoj mig oni skaču, urlaju, ne znam, vesele se kad te vide, traže ti autograme, kupuju tvoje knjige, idu na tvoje koncerte, bukvalno ono, prate svaki tvoj korak, eto, to je, u stvari, kao da se krije: ja hoću da budem kao Bog. Ja sam Bog. E, baš tako. Ja sam Bog. I to je to otprilike. Nisam smrtan čovjek, ja sam Bog. Mene treba da obožavaju zbog, ne znam, ovoga ili onoga. I o tome se u stvari radi. I sve se vreme vrti oko toga. I to je to. Mene nekako tako deluje. Ali da si ti spreman da umreš samo da bi dospeo novine, da si toliko spreman da rizikuješ, znači da si spreman da praviš selfije sa nekih zgrada tamo, da rizikuješ sopstveni život, da, ne znam, držiš se jednom rukom dok visi sa zgrade bez zaštitne opreme. Znači, da kažem, dokle je čovjek spreman da ide samo da bi bio popularan za jedan trenutak u životima nekih ljudi koje uopšte niti poznaje, niti će ih ikad upoznati, niti ih baš briga za njega i da li će onda pogine ili ne. Hoću da kažem, dokle je to spremno da se ide u smislu slave. Zašto to ima u ljudima? Znači, ja sam Bog, ja sam veći od drugih, ja sam bolji od drugih, ja sam popularan, ja sam slavan, mene obožavaju i oni će me obožavati zbog toga. Znači, spreman si toliko da rizikuješ da bi se ubio. Eto, to je to. Yes, baš tužno, mnogo, mnogo me iznervirala i zastužila ta vest, zato što shvatiš onda prosto da nema kraja, da nema ljudskoj gluposti, nema granice. I onda kad je rekao u tom nekom komentaru tamo, prego što se to sve desilo, da je on svestan, ići će kod Isusa i da je glupo ovo što će on da uradi, i da jednog momenta nije rekao, brate, šta radimo ovo, kao, koji će meni kurac ovo sve? Če, šta će mi to da se ja ubijem za neke glupe slave i ne znam ja šta ću da dobijem i da ću nešto da eventualno zaradim, ali nema šanse, pošto takvih prolaznih klikova, lajkova, videa imaš milijardu i onda zaboraveš gdje si ih uopšte gleda. Eto. Toliko i pričamo sljedećom prilikom. Komentarišite, lajkujte ako vam se sviđa, ako vam se ne sviđa. Napišite šta, kako, zašto vam se sviđa, zašto vam se ne sviđa. I da komentarišemo, da se napravi neka diskusija. Eto, pozdrav.